šta na ruskom ili neko na srpskom, evo čućemo sad. Gde su ti, zagrljaji dragi, što su često znali dušu da mi spasu? Gde su sad naša osjećanja, koja tako često sanjam, gde god da su? Puštam te, a ne znam kako ću da živim bez tebe, al mi se noću ne sanja, jer nit među nama je sveta. Reči ne.